Crvenka pica. Nekada davno u šumi živela je jedna mala devojčica koja se zvala Crvenka pica. To ime je dobila po crvenom plaštu koju je isplela njena baka. Jednoga dana baka se razbolela. Mama je spremila ručak i dala Crvenka pici da joj odnese. Izvoli Crvenka pice, ovo je ručak za baku. Odnesi ovu korpicu baki, ali molim te, budi pažljiva. Idi pravo kod bake i ne skreći sa staze u šumu, jer tamo živi strašni vuk. Važi, mama, ne brini. Crvenka pica je uzela korpicu i krenula kod svoje bake da je odnese ručak. Usput je videla prelepo cveće i rešila je da ubere jedan lep buket cveća za svoju baku. Svaki cvet koji je bio dublje u šumi činio je se sve lepši i lepši. I tako je skrenula sa staze u šumu, zaboravivši na mamino upozorenje. Nije ni primetila kako je posmatraju dva oka. To je bio vuk. Zdravo, devojčice, kako se zoveš? Ja sam Crvenka pica, idem kod bake. Ona je bolesna i nosim joj ručak. A gde živi tvoja baka? Tu na kraju šume. Važi. Ćao. Ja sam Crvenka pica, tvoja unuka. Nosim ti ručak. Uđi, otvoreno je. I vuk je pojeo baku. Ko je? Ja sam Crvenka pica. Uđi, dete, slobodno je. Bako, bako, zašto su ti tako velike oči? Da te bolje vidim. Bako, bako, zašto su ti tako velike uši? Da te bolje čujem. Bako, bako, zašto su ti tako velika usta? Da te lakše pojedem. Vuk je pojeo i Crvenka picu. Umoran od napornog dana, legao je u krevet da se malo odmori i zaspao. Tada je prolazio lovac, spazio je vuka kako spava u bakinom krevetu. Ušao je u kuću i oslobodio je baku i Crvenka picu.